Srednja škola Vuk Karadžić sa domom učenika u Babušnici ove godine prvi put učestvuje u Erasmus Plus programu. Realizacija projekta Ne uči u leru kreni u pravom smeru kojim i učenici i nastavnici stiču nove iskustva i veštine, odmiče planiranom dinamikom. U ovoj babušničkoj školi organizovana je svojevrsna prezentacija dosadašnjih aktivnosti, među kojima je najznačajnija studijska poseta đaka i profesora Leipzigu i Vitalisovom centru za obuku. 12 učenika u pratnji dvoje profesora boravili su od 17. do 30. marta u okolini Leipziga u Vitalisovom centru za obuku. Grupa od 3 profesora išla je na posmatranje na poslu u periodu od 24. do 30. marta i to su bili te glavne aktivnosti za koje smo se mi pripremali. Mi smo jako zadovoljni svim aktivnostima i načinom na koji su one realizovane. Organizacija koju smo izabrali da bude domaćin, dakle Vitalis, je zaista jedna ozbiljna organizacija koja je ispunila sva naša očekivanja kako što se tiče stručne prakse, odgovornosti, onoga što imaju da ponude učenicima i u slobodno vreme, organizacija poseta, izleta u cilju kulturoloških upoznavanja. Projekat ima 4 osnovna cilja. Primarni cilj je unapređenje stručnih znanja, sposobnosti i veština učenika, ističe Milanov. Drugi cilj je bio unapređenje veština nastavnika za rad u savremenom digitalizovanom okruženju. I jedna i druga grupa su imale kao cilj unapređenje svojih jezičkih veština za komunikaciju na engleskom jeziku, pre svega sa fokusom na stručnoj terminologiji i naravno razvijanje kulturološke svesti, socijalnih veština, upoznavanje kulture, tradicije i vrednosti zemlje domaćina i same Evropske unije. Iskustvo koje deca nose iz ovog projekta je višestruko značajno i motivacija i drugim đacima da budu aktivni i postanu deo ovakvih projekata. Stručna praksa je skoro isto kao ovde. Imali smo više alata, tu smo mogli da koristimo sve alate koje su tamo bili. Ovo mi daje dobar plus u mom životu i verovatno da nastavim i dalje školovanje. Da se ne zadržim samo na srednjoj školi, već i na nekom fakultetu mašinskom. Poznao sam drugu kulturu. Ovaj sertifikat koji smo dobili će mi dosta pomoći jer imam bratanca iz Nemačku. I mislio sam posle školu da radim kod njega, možda u Leipzigu odem. Uspešnom realizacijom projekta stiče se uslov da se škola prijevi za akreditaciju za učešće u projektnom ciklusu aktuelnog Erasmus Plus programa, kaže Milanov i dodaje. Ta akreditacija automatski znači da škola ne mora svaki put do kraja projektnog ciklusa da opet prolazi kroz celu proceduru, da piše pune projektne prijave, već je dovoljno da pronađe partnera, odredi zadatke i programe koji želi da pohađaju učenici i nastavnici i po automatizmu dobija sredstva za to. Vrednost ovog projekta koji traje do septembra ove godine je 37.837 evra. Erasmus Plus je program Evropske unije koji obezbeđuje finansiranje projekata mobilnosti i saradnje u oblastima visokog, opšteg, stručnog i obrazovanja odraslih, kao i u oblastima mladih i sporta.